Gospodine Filipoviću, zaista jedna uspešna sezona i burna za vama. Narodno pozorište Pirot radi punom parom bez obzira na period godine. Uvek se trudite da u programu imate nešto novo, da iznenadite publiku i naravno da ih iznenadite i onim što su navikli, ali i onim što nisu, da im negde pokažete koliko pozorište može da pomera granice i šta sve pozorište može. Sada smo, eto, u ovom letnjem periodu, kada su karakteristični godišnji odmori i kreću tu letnje pauze, po tom pitanju kako će funkcionisati pozorište ovog leta. Dobro, vi ste dali jednu lepu najavu. Pa jeste, misija pozorište je baš to, da se, da iniciramo čak i neke teme koje možda u svakodnevnom životu ne bi se dotaklo. I ono što bi ja, ajde da ne idemo mnogo šire, to ćemo možda nekad duže pričamo. Generalno, mi završavamo sezonu 2017-18, to je naša znači sezona, tako i radimo sa tim pauzama. I spremamo se za novu sezonu 2018-2019. Ono što mogu da kažem, a to je da smo mi stvarno u ovoj godini dosta toga uradili. Ono što smo planirali, to smo i završili. Jeste bilo burno, jer kod nas nikada nije dosadno. Da kažem, postoje dosta tu razloga. Jedna od najvećih koji nas muče, to je ovo što smo ostali bez osmoro radnika i stvarno imamo veliki problem, tako da jedan čovjek radi više posla i onda kad krenemo da rade na jednoj predstavi, to nam stvarno zadaje dosta muke u smislu kako to organizujemo da razrešimo, ali evo, na kraju smo nekako završili sezonu i ja sam stvarno zadovoljan sa time. E sad, ovo što nas očekuje, to je naravno leto i mi, s obzirom da smo malo, a i pozorište tako funkcioniše da ne može se bez nekoga, i onda mi idemo na taj godišnji kolektivni odmor, tako da ćemo avgustu ići na kolektivni odmor, a odmah od najesen nas čeka rad na novoj predstavi i naravno sve ono što imamo planirano i do kraja godine, pa i do kraja do polovine 2019. jer to je sezona, što kažem, 2018-2019. Tako da mi je sve skoro imamo isplanirano. E sad vidjet ćemo da će to sve se ostvari, naravno to zavisi od finansijske podrške koju imamo od lokalne samouprave, ali i o tom potom.